Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju studija Infoliga u kojoj ćemo u narednom periodu predstavljati političke partije, udruženja građana i sve druge zainteresovane za ovogodišnje parlamentarne izbore koji će se u Srbiji održati 3. aprila. Naš večerašnji gost u studiju je gospodin Božidar Vučićević, poverenik Srpske stranke Zavetnici i kandidat za poslanika na listi ove partije. Gospodine Vučićeviću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, pozdrav vama i vašim gledalcima. Hvala što govorite za Infoligu. Evo, na početku samom, Srpska stranka Zavetnici postoji praktično od 2012. godine, kada je nastala kao pokret prilikom održavanja nekakvih demonstracija na administrativnim prelazima prema Kosovu i Metohiji, a od 2019. godine ste postali praktično politička partija. Ovde u Ivanjici pripremate tek otvaranje opštinskog odbora. Kako vam teku ti poslovi? Što se tiče formiranja samog opštinskog odbora u Ivanjici, imamo već neke simpatizere koji su se učlanili u našu partiju. Imamo negde oko 30 članova ovde u Ivanjici. Neki ne žive u Ivanjici, uglavnom su to mlađi ljudi. Ima dosta studenata, što nam dosta imponuje. Ja sam takođe jedan od mlađih ljudi koji se zainteresovao za ovu priču, jer jedan duži vremenski period pratim političku scenu Srbije i nema nikakvih promena, nikakvog osveženja i non stop se vrte jedni isti ljudi, tako da sam odlučio, kada sam naravno prepoznao ovu priču Milice Đurđević-Stamenkovski, koja je ostala 10 i više godina dosledna svojim principima, da pristupim ovoj partiji, da pokušam nešto, da okupim ljude, neki tim koji bi mogao da učini nešto za ovaj grad, da pomognemo našem narodu, pogotovo ljudima u okolnim selima, na koje mi se čini da često zaboravljamo, a koji nam pomažu zapravo da se održimo uopšte na nekom višem nivou, iako na njemu trenutno baš i nismo. Dobro. A koji su to bitni detalji koji su vas opredelili za Zavetnike? Šta je to u tom programu drugačije od onoga što rekoste da je dosta monotono, dosta slično jedni drugima? Šta je vas privuklo u Zavetnike? Pa kao što sam rekao, već pratim duže vreme političku scenu i poslednjih 20 godina non stop se vrte ti neki isti ljudi, daju neku, stalno neku, pod znacima navoda, novu priču, nova obećanja, nove programe, a od toga niko ne obraća pažnju na to šta je od toga zapravo ispunjeno. Nego ti ljudi jednostavno dođu tu, neku priču prodaju građanima i onda dolazimo do toga da su svi u suštini zaboravili na ono zbog čega su glasali za te ljude. I onda Milica, koliko sam ja nju pratio, ona je jedina ostala, kao što sam rekao, već dosledna tim svojim principima i dosta puta voli da kaže da naš program stranke može da se kupi u knjižarama, to je zapravo Ustav Republike Srbije. Mi imamo državnike danas koji na svakom koraku krše prvenstveno Ustav Republike Srbije i samim tim na neki način ponižavaju naš narod. Što smatram da uopšte nije dobro za našu zemlju i smatram da građane to donekle boli, ali nisu toliko slobodni i nemaju tu percepciju u svojoj glavi od silnih obaveza, od prekovremenog rada, da obraćaju pažnju na neke stvari koje im u tim trenucima nisu od suštinskog značaja. Tako da se to sve negde razvodnjava, izgubi i mi imamo ovo trenutno što imamo sada. Dobro, kako mislite i kako vam ide zapravo ta priča vezana za upoznavanje građanstva Srbije sa vašim političkim programom? Uspevate li da doprete do šireg sloja ljudi, da im objasnite zapravo šta je to što vi želite da menjate u ovoj zemlji i šta kažu oni na to? Da, naravno, uspevamo da dopremo do svih ljudi, najviše mlađeg sveta. Milica je jedna od najpopularnijih političkih ličnosti na društvenim mrežama inače, gde prati ogroman broj ljudi što iz Srbije, što iz
dijaspore naših državljana i na taj način, pošto smo, da kažem, preklopljeni nekako na toj medijskoj sceni, ostaje nam samo taj prostor uglavnom na društvenim mrežama. Dobro, na društvenim mrežama zapravo su najviše mladi ljudi. A šta sa onom starijom populacijom koja i ne koristi baš Facebook, Instagram, Twitter i ne znam nija šta već? Pa Milica se trudi da obiđe... Ona da, ona je vrlo prisutna, ona je često i gost jutarnjih programa ovih nacionalnih televizija, pratim ja to, znam šta se dešava, Milica je vrlo uporna i energična žena. Ali kažem, kako to u unutrašnjosti zemlje funkcioniše? Kako vi, recimo konkretno ovde u Ivanjici, šta radite da biste Ivanjičane pridobili praktično sa vašim programom? Pa mi u Ivanjici trenutno, pošto smo još u formiranju opštinskog odbora, nemamo neke, da kažem, preterane aktivnosti. Trenutno imamo jednu stranicu na Facebooku, grupu, Instagramu, tako da se opet bazira sve na društvene mreže, ali evo ja kao poverenik za Ivanjicu se u poslednje vreme trudim da oformim neki tim ljudi koji bi mi pomogao da krenemo po okolnim selima, po ulici, znači da razgovaramo sa građanima, da osluškujemo njihove probleme, kako bismo na kraju krajeva mogli da se pripremimo i za lokalne izbore koji nam sleduju kroz neko vreme i na taj način da baziramo naš program za Ivanjicu na osnovu evidentnih problema koje naši građani imaju. Da ne pišemo neki program i nešto što našim građanima zapravo ne treba i da se ne bavimo nekim stvarima koje neće zapravo suštinski pomoći i olakšati život građanima. Dobro, siguran sam da ste vi praktično ovde notirali najveće probleme kada je lokal u pitanju. Pričat ćemo naknadno i o tome. Čime se vi bavite? Student ste, kako sam razumeo? Ja sam trenutno student na master studijama Šumarskog fakulteta, a nedavno sam diplomirao, to je prošle godine, na jesen sam diplomirao, pa mi je zvanje trenutno diplomirani inženjer šumarstva. Odlično. Na listi ste za poslanike, za kandidat za poslanika, na kom broju? 206. Dobro, možda predaleko u ovom trenutku, jel da, ali svakako, otkud, jel to želja vaša, jel to predlog tog inicijalnog, nekog inicijativnog odbora koji se priprema, Milice konkretno, bila je skoro u Ivanjici, šta vam je rekla? Prvi naš susret je bio u centrali stranke, tada nismo ostvarili neku konverzaciju, ali ja sam bio ono, da vidim za tako kratko vreme koliko sam u ovoj priči, da dođem zapravo tu i da upoznam nju i sve ljude koji su članovi glavnog odbora. Zatim je ona došla u Ivanjicu jer je imala tu kampanju obilaska raznih delova Srbije i upoznavanja naših građana sa političkim programom naše stranke. I naš prvi susret u Ivanjici je bio, a Božidare, da li ste vi onaj za kojeg na sva zvona hvale? Aha, opa, lepo, fino. Tako da, jako sam bio iznenađen tom njenom izjavom, tako da nadam se da kad oformimo odbor da će ona opet doći, da će biti više simpatizera, da čuju neku drugu priču koja, verujem, i za koju sam ubeđen da je zdravija i normalnija od ove koju imamo sad na našoj političkoj sceni. Dobro, imate li, rade se često istraživanja javnog mnjenja. Ja sam negde pročitao, možda i grešim, da je Milica u tom nekom istraživanju imala čak 16% podrške. Je li to istinit rezultat ili je to samo bila medijska priča ili nešto? To je istinit rezultat. Mi nemamo nameru da bilo koga lažemo ili da pravimo neke medijske pompe koje bi privukle na neki način određen broj glasača. To su istraživanja svih evidentnih državnih institucija koje se bave tim stvarima ozbiljno i u jednom trenutku smo, to jest sada smo jedna od najmoćnijih opozicionih stranaka, čak mislim da smo na trećem mestu što se tiče opozicije po jačini. Dobro. Da se mi vratimo malo na lokal ovde, na našu priču, na Ivanjicu, na našu opštinu, da pričamo možda, pošto ste i vi mlad čovek, pre svega o mladima. O mladima u politici, to smo se već i negde dotakli, mada mislim da mladi često izbegavaju da se bave tom vrstom praktično posla, ali ajde malo o tome i uopšte o mladima,
o njihovim odlascima, o ostanku ovde, o svim problemima koji ih tište, šta oni traže, šta im smeta, šta žele da se promeni i kako to zapravo i učiniti? Pa prvenstveno mislim da je problem taj što kada nam mladi odlazi, što su nezainteresovani inače za politiku, jeste taj što mi imamo nepromenjenu situaciju, kao što sam rekao, već 20 i kusur godina. I na taj način su ljudi demoralisani. Ništa ne vide u tome što će se oni uključiti u neke akcije, u neke, ne znam ni ja sad kako to sve da nazovem, u neke programe gde mogu da utiču na neke promene. Uglavnom, mladi se okupljaju na protestima, što, da kažem, opet ima nade i za nas mlade, da imamo ipak neku vrstu svesti o našoj zemlji, da je ona naša, da nije ničija druga, iako je mi ne budemo branili od naših ljudi koji su spremni da, kao što smo u poslednje vreme svedoci toga, da rasprodaju našu zemlju i da daju sve u neko bescenje, da se mi sami borimo za svoju zemlju. I ja sam ušao u ovu priču iz tog nekog smisla da privučem, u tom smislu da privučem neko mlađe glasačko telo, ne u smislu da se oni uključe u politiku i sad aktivno da se bave politikom i tim nekim stvarima. Nego da praktično razumeju stvarima. Program za koji treba da glasaju sutra. Da razumeju program i da počnu da budu osvešteni da zapravo od njihovog glasa zavisi možda sutra sudbina njihove dece. Jer, to jest i moje i svih mojih, da kažem, generacijskih drugara i ostalih mladih ljudi. Da im predstavimo nešto, pošto smo mi inače poznati po tome da mladima uvek dajemo, Srpska stranka Zavetnici uvek mladima daje priliku, kao evo što su meni dali priliku, da sam 206. na poslaničkoj listi, ja to nikome nisam tražio, nisam bio neko, da kažem, zavidno vreme u ovoj priči, možda nekih mjesec i po dana, dva mjeseca, u Srpskoj stranci Zavetnici kao član i postavljen za poverenika za Ivanjicu. Oni su prepoznali moj rad i trud, to što sam uspeo za ovo neko kraće vreme da ostvarim. Bilo je prikupljanje potpisa za parlamentarnu listu i na osnovu toga oni su sami mene pozvali, pitali da li želim da se kandidujem za poslanika. I na taj neki način želim da iznesem neku priču mladim ljudima da oni ne prespavaju taj dan kad su izbori. Da ne gube nadu da može nešto da se promeni, da kažu, jao, pa šta će moj glas da promeni. Glas po glas, glas po glas, ja sam, dešavalo se na prethodnju... To je i najgori odgovor, šta će moj glas da promeni. Da, upravo. I onda smatram da na takav način treba mladi da se uključe u politiku. Jer oni imaju veću mogućnost, više im je dostupan taj internet, društvene mreže, svašta, različite sadržaje mogu da vide, jedne i druge političke stranke. Da, još te komunikacija međusobna koja im je... Da, i na taj način mogu lakše i da rasude. Šta je pravo, šta je istina, šta je laž. Hoće li biti teško, bez obzira na sve te pogodnosti koje mladi imaju i koje koriste zapravo u ovom savremenom, modernom dobu, hoće li ih biti teško nagovoriti da opet ne bude odgovor, pa šta će moj glas da promeni? Jer oni su pokretači, na njima sutra ova zemlja ostaje. Vrlo su, čini mi se, nezainteresovani, pa zato insistiram na pitanju, hoćete li uspjeti da ih informišete pre svega, a onda nagovorite i da glasaju za vašu listu? Ja se nadam da hoćemo, jer ovo nam je, ja mislim, jedna od poslednjih prilika. Kako sam video, u poslednjih 10 godina iz naše zemlje je otišlo oko 580.000 ljudi, što je jako mnogo. Šta da očekujemo u narednih 10 godina? Ako se nešto već ne promeni i ne da se neka prilika mladima da se i oni pitaju za nešto. Dobro, e sad se postavlja ono krucijalno suštinsko pitanje. Kako ih zaustaviti da ne odlaze ako imaju bolje mogućnosti, bolje šanse van granica ove zemlje? Kako one koji su otišli privoleti, ne naterati, nego privoleti da se vrate? Šta ćete vi učiniti po tom pitanju da jednostavno oni prestanu da žele više da idu, a oni koji su otišli da požele da se vrate? Kako ćete im zapravo objasniti da ste vi
ta stranka koja će Srbiju menjati u onom pravcu u kome vi želite? Pa to je jako kompleksno pitanje možda za mene, ali verujem da postoje u našoj stranci ljudi koji se ozbiljno bave tim pitanjem. Jedan od načina za povratak mladih jeste počiva na tome da mora da se krene od samog početka. Prvenstveno od naših najmlađih. Kada oni osete da imaju sigurnost, da neko brine o njima, kada im obezbedimo besplatne udžbenike, na primjer, kada smanjimo školarine, kada povećamo broj budžetskih mesta na fakultetima, ti ljudi će se nekako bolje osjećati i kada stvorimo uslove da kada završe fakultet, da im nije potrebna partijska knjižica da se zaposle, mislim da onda neće biti toliki problem vratiti ljude u našu zemlju, a također mislim da je jedan od problema odlaska ljudi, ljudi koji ne idu na fakultete, na primer, mladi ljudi koji žele da ostanu na selu, da se bave poljoprivredom, na njih niko ne obraća pažnju. Mi imamo, evo, na primer, na lokalu sada, možda će neko reći da je to sad kao opoziciona stranka, pa sve kritikujemo. Ne, ja, evo, lično, ja ne bih kritikovao nikad ništa, to je za dobrobit svih nas, ali moraju da se prepoznaju neki prioriteti. Evo, na primjer, ne znam koliko tačno sad kod nas sela postoji koji nemaju normalan prilazni put. Svake godine se radi na tome da se ti putevi naspu, da se to... Svake godine se priča o tome, malo se uradi. Da, i priča o tome i malo se uradi i... Mladi odlaze, kažu, u meni niko ne brine, ja treba da se sveze maline dole u dolinu, da predam. To više nisu maline dok ih svezem. Ne mogu da izađem zimi, ne mogu ovo, deca, gde će da mi idu u školu. Problemi sa strujom, snabdevanje vodom. Da, svi ti problemi i niko ne rešava te probleme, zato što se ti problemi najmanje vide. To jest, kada bi neko rešio taj problem, to rešenje niko ne vidi, a kada se uradi centralna ulica, to svi vide i kao, a, o, da, na tome se skupljaju politički poeni, a da. Ono je to potpuno ostalo nezapaženo. Da, a kako ljudi žive, ja mislim da većinu političara to i nije briga i to je ono što mi se dopalo u ovoj stranci, da vidim da zapravo ih interesuje taj mali čovjek. Dobro. Kako žive mladi u našoj opštini? U ovim razvođenim selima ima ih još uvek, hvala Bogu. Mi imamo, čini mi se, 48 naselja, 19 mesnih zajednica. Družite li se s njima, pričate li sa njima, šta kažu, na šta se žale, šta im je dobro, šta nije, šta vi planirate da radite ako dođete na vlast? Ili budete participirali u nekoj, odnosno u narednoj vladi? Pa šta planiramo? Planiramo da prvenstveno guramo tu priču poljoprivrede. Ovde u Ivanjici, što jesmo, mi smo jedna od opština koja najviše proizvede hrane, da proizvodi veliku količinu hrane tokom godine. I ti mladi ljudi, postoji dosta mladih ljudi u Ivanjici koji završe fakultete i odu odavde, ne mora da bude to preko granice, odu u Beograd. Mi ćemo se truditi da stvorimo u svakom gradu, u svakoj opštini iste uslove za sve. Stalno slušamo Beograd, u Beogradu ovo, u Beogradu ono, gradi se ovo i na kraju ispada da bilo koja vlast da dođe, u Beogradu se pravi. A kod nas mi potrudit ćemo se da ne budemo kao što smo... Pa hoćete li onda, to znači da ćete raditi na suštinskoj decentralizaciji zemlje, da. Dakle da se i ostali regioni i manja mesta razvijaju bar podjednako ili približno sa onim što se dešava u Beogradu ili će biti sve u jednom danu u Beogradu? Pa mi ćemo se... Kako sprečiti beogradizaciju Srbije? Eto, najprostije pitanje. Pa upravo, kao što sam vam malo pre rekao, brinuti o svakom čoveku, dati mu priliku da napreduje u svom mestu. Meni svi kažu, hoćeš li se vratiti u Ivanjicu? Ja kažem, trenutno, na primer, radim u Beogradu, ali dolazim skoro svaki vikend kući. Ja se tamo ne osjećam kao svoj na svome. Ovde, kad dođem, nekako sam među svojima i želja mi je da se kroz, u narednom periodu, nadam se da će to biti ove godine, vratim ovde, da stvorim uslove takve da se vratim. I kada me neko pita hoćeš li se vratiti, ja kad kažem hoću, a pa šta ćeš ovde, pa idi odavde,
ako možeš idi preko granice, to ti je najbolje. Mislim da nije suština predati se. Ja mislim da je suština života boriti se, boriti se za sebe, boriti se za svoj narod, a postići nešto za sebe kako bi sa tim svojim, tom svojom nekom, da kažem, skromnom veličinom uspeo da pomognem svojim sugrađanima, svojim meštanima iz mog sela i svojim sunarodnicima. Kako unaprediti poljoprivredu? Kako, mislim, svi znaju otprilike odgovor negde šta treba uraditi da se popravi životni standard ljudi na selu. Pre svega je to putna infrastruktura. Mi smo ogromna opština, četvrta po, odnosno šesta po veličini u Republici Srbiji, sa malim brojem stanovnika, sa velikim brojem nekategorisanih, blatnjavih puteva kojima je teško ići leti, a kamoli zimi. I hoćemo li imati snage da to sve jednostavno dovedemo u neko pristojno stanje, u nekom kraćem periodu da bismo zaustavili migracije? Smatram da hoćemo. Prvo šta mora da uradimo jeste da vidimo gde nam novac ide i šta se sa tim novcem radi. Pre sam video na sajtu opštine plan budžeta za 2022. godinu i video sam da opština ulaže i da je ranije ulagala, ali za 2022. godinu je predvidela 46 miliona za zaštitu životne sredine. Verujem da je ulagala i prethodnih godina. Kad stavimo prst na čelo i pogledamo oko sebe šta je uloženo u zaštitu životne sredine, gde je taj novac otišao. Dalje imamo sve neke investicije koje su, tako reći, propale. Evo, ja slušam od 2010. godine o građenju ski centra na Goliji. Kada prođem gore kroz Golijsku reku, gde je zapravo trebala bude ski staza, hotel i šta sve, mene neka jeza me prođe, jednostavno kad vidim, pa novac je potrošen, šuma je posečena, znači opet je novac uzet, sve tabač snega, korpe za žičaru stoje, to je sve zarđalo, sve propalo, neko je pare za to dao, neko je uzeo, pare su potrošene, ništa nije urađeno. Dobro, ovde je samo jedna razlika u tome što opština nema nikakvu nadležnost za takve stvari. Ovo je park prirode i zapravo sve je u nadležnosti vlade Republike Srbije, odnosno skijališta, javno preduzeće skijališta Srbije. Naravno, da, pretpostavljam i pa eto, polazimo od vrha, pa evo imamo da. I Kopaonik, to je nacionalni park. To je evidentan primer. U zaštićenom području prve kategorije gde nije ništa dozvoljeno da se radi, mi imamo hotel, nije hotel, ne znam, ugostiteljski objekat od ne znam koliko kvadrata koji je nikao na Pančićevom vrhu. I onda kao kreće od vrha, ali prvo moramo da krenemo od tih nekih suštinskih stvari. Znači od vrha mora da počnemo ljude da menjamo i da dođemo do neke stvarne priče koja je realna za sve nas. Imate li vi kapaciteta za to? Imate li ljude koji neće postati isto ono što su i ovi neki danas ili juče kad dođu na vlast? Pa evo, ja za ovo kratko vreme koje sam ovde u ovoj stranci, primetio sam da vladajuće partije na sve načine pokušavaju da nam ubace neke njihove ljude. Na svu sreću... Pa priča se da ste Vučićeva... Imamo takav tim. Vučićev tim. Pa, deo Vučićevog tima. Pa priča se svašta. Pričali su da smo i sa socijalistima i da ćemo ući u koaliciju sa bilo kim samo da bismo ušli u skupštinu, a ništa se od toga na kraju nije ispostavilo. Ubacuju nam neke ljude koje mi na neki način lako prepoznamo. Pa imamo taj primer da, baš sam se smejao o tom primeru, gde su pravili stalno neke greške u deljenju objava i svašta nešto, koje nijedan normalan čovek to ne bi napisao i okačio tamo. I onda smo na taj način provalili te ljude i isključili ih iz našeg tima, da bih se za 24 sata ispostavilo da su ti ljudi zapravo počeli da rade za Srpsku naprednu stranku. A kroz 7 dana su počeli da prave objave i da objavljuju za Srpsku radikalnu stranku. Znači, oni na sve načine pokušavaju da ubace neke svoje ljude. Dobro, legitimno, legalna da, politička da. Borba, to rade otprilike manje više svi. Da, pa se da zato je... odgovor na vaše pitanje, smatram da ćemo na takav način prepoznati te ljude. Ja, evo, šta sam, takođe mi je zapalo za... oko ili kako se kaže, Milica često kaže u našu stranku su
dobrodošli svi pošteni građani koji nisu politički iskompromitovani i koji imaju dobre namere. Znači, ja verujem da svako ko oseti, kažu... I put do pakla je popločan dobrim namerama, neko bi rekao. Da. Kao odgovor, tako da... Dobro, naravno, malo šale. Dakle, da se vratimo mi opet našem lokalu ovom. Pričali smo o poljoprivredi, o mladima, o selu. Rekli smo, ako budete iskontrolisali novac koji odavde ide, dakle, praktično trebalo bi da se zna i kad se vraća i kako se vraća i gde se vraća na lokal ponovo. Da. Pretpostavljam da je to pre svega, dakle, putna infrastruktura. Da, takođe, što se tiče poljoprivrede, kao što sam rekao da je to jedna od najvažnijih grana naše opštine, gledat ćemo da napravimo zadruge koje će biti kao vrsta akcionarskih društava koja će moći da oforme takvu mrežu u Srbiji da možemo da imamo garantovanu otkupnu cenu naših proizvoda, da naši poljoprivrednici ne budu ucenjeni od strane kao što sad imamo hladnjačara i da se iz godine u godinu menja cena i oni ne znaju, jedne godine počupaju maline, sledeće godine ih posade i nemamo tu neku kontinuiranu, da kažem, proizvodnju. Evo ja sam proizvodim maline i znam kako je to kada je jek berbe i mi dođemo u situaciju nemamo kome da ih prodamo. A toliko smo se potrudili i uložili novca u to i truda i rada i znoja. I šta čovek običan da radi se u tim trenucima da plače. I to je taj put koji ćemo mi predložiti na neki način i mladi će prepoznati koji žele ovde da ostane. Ima dosta, primetio sam, ima baš dosta ljudi koji žele da se bave poljoprivredom i to im je sve. Još jedna stvar koju sam hteo da kažem, ali pobegla mi je trenutno, setit ću se. Ne, setit ćete se umeđu vremenu. Opet pretpostavljam da je vezano za poljoprivredu. Ajde da malo po svim nekim... Setio sam se, da. Okay, izvolite. Da, imamo već proizvode koji su brend naše opštine, kao što je Ivanjički krompir. I pre negde dođem u situaciju gde sam... On je nepisani brend. Ja nisam shvatio da je ta priča izgurana do kraja, da smo mi dobili sertifikat kao Ivanjički krompir koji može... Pa možda nismo dobili sertifikat, započeta je procedura, ali već imamo utabanu stazu. Da. Samo da nam ga Leskovčani ne prodaju svoj kao Da, ja dođem Ivanjički u situaciju pre da kupim krompir koji je iz Francuske. A u Ivanjici da iz kupim. Iz Ukrajine, krompir. Iz nevim da. Iz kojih... Da, i onda jednostavno to bude nekako poražavajuće za samog čoveka. Ali ako smo tržišna privreda, ne možemo zaustaviti onda, znači, tu trgovinu među zemljama, među narodima, ako su oni konkurentniji, bolji od nas, jeftiniji, kako, šta, hoćete li vi onda uvoditi te akcize i poreze na uvoz da bi se zaštitili domaću proizvodnju ili kako, ako smo slobodna tržišna privreda? Pa prvenstveno šta mora da uradimo jeste da raširimo naše tržište. Na zemlje veličine slične nama i na neke zemlje sa kojima još uvek ne sarađujemo na tom nivou i na taj način da suzbijemo tu konkurenciju našem seljaku, jer seljak je ovu zemlju zapravo i održao i da na neki način ne uvozimo mleko, sve ono što iz Albanije uvozimo, luk, paradajz. Da to nekako, iako imaju nižu cenu, mi u Srbiji moramo znati šta jedemo. Znači, ono što mi proizvedemo, da ostane za nas i da damo nekome drugom. I problem je što i na pijacama i bilo gde, mi kad ponudimo, kad podignemo prvo životni standard malo ljudima i kada im ponudimo 7 proizvoda iz naše zemlje i 3 koja su jeftinija iz neke leve zemlje, oni naravno će kupiti valjda iz naše zemlje, ako već imaju egzistenciju, ekonomsku egzistenciju, da mogu da priušte sebi taj proizvod. Da, da će imati i svesti da kupuju svoje, a ne da kupuju nešto što je uveženo. Što je zdravije, a ne nešto što je, eto, možda i škart negde pa dolazi u nas. Na koji način je proizvođeno i da li je zapravo ono što nam oni u deklaraciji pišu da je tako ili nije. Dobro, ajmo malo da se dotaknemo i turizma. Malo pre ste nešto započeli vezano za Goliju, to je jedna od grana koja možda može da ima malo bolju perspektivu, ne malo bolju, nego bolju dosta nego što je danas. Mi smo opština koja, kažem, je velika po prostranstvu, ali slabo iskorišćena u tom turističkom smislu. Da, turizam mislim da je takođe jedna od naših opcija.
imamo već dosta sela, da kažemo taj ekoturizam se razvija, seoski turizam, imamo dosta tih poseda seoskih gde su počeli već da razvijaju neku priču turističku gde imaju prve goste, ali opet imaju problema sa putnom infrastrukturom. Gost dođe jednom, dopadne mu se i hrana, i priroda, i šetnja, i jahanje konja i sve. I onda kaže, ja sledeći put ne mogu da dođem, nemam auto za to. I onda čak ljudi ne odustaju, nego se dešava da domaćin, oni dođu asfaltnim putem donekle, pa onda domaćin dođe po te goste. Tolika je želja. A zamislite kako bi tek razvoj brže išao da imamo, da počnemo da brinemo i o tim ljudima koji se time bave. Automatski imamo, opet podižemo selo. Iz svog sela, ako jedan čovjek ima, ako se bavi seoskim turizmom, od svojih komšija može da kupi kajmak, sir, automatski i oni imaju prihod od toga što rade. I odmah se taj lanac nastavlja, jednostavno svima bude lepše, bolje i naravno treba i razvijati i Goliju, ali u nekom normalnom smislu, da to ne postane Zlatibor. Da se ne uništi, na Goliji se nalazi 1/3 biodiverziteta Srbije. I onda, ako neki ljudi neplanski budu to, pošto danas je aktuelno i, kako da kažem, popularno u politici da političari donose odluke. Meni sutra također nije cilj kad mi budemo radili nešto na nivou opštine. Ne treba odluke da donosim, možda treba da kažem može, ne može nešto, da se ne složim sa nečim. Da otvorite put za tako nešto, ali da se struka praktično bavi, je li tako? Da okupim tim ozbiljnih ljudi koji su iz te branše, koji će se time baviti, kako bismo dobili nešto, najbolji proizvod, što bi rekli. Tako da, smatram... Hoće li autoput doprineti razvoju turizma ili mislite da možda to i ima neke minuse? Autoput... Uskoro treba početi da se gradi. Autoput mislim da će doprineti razvoju naše opštine, ali mislim da je malo zakasnela investicija, ali dobro, kad došla, dobro došla. Smatram da je to pravi korak za države inače. Jedan od razloga zbog kojih mladi ljudi ovde će moći da ostanu, da verovatno će doći i neke vrste investicija, što državnih, što stranih, mada naša stranka je više za domaću privredu, za razvoj malih, srednjih preduzeća, jačanje tog privatnog sektora. I prvenstveno mislim da turizam može takođe da baš podstakne ovu opštinu da napreduje, da radi. Imamo i taj festival Nušićijada koji je prelep i preko njega je dosta ljudi čulo zapravo za našu opštinu i imaju želju da dođu, da posete, da vide. Tako da mislim da je jedan od velikih potencijala turizam za našu opštinu. Dobro, gospodine Vučićeviću, polako se približavamo kraju naše emisije. Evo za kraj, Srpska stranka Zavetnici je 7. na republičkoj listi za parlamentarne izbore sa sloganom Svoj na svome. To ste već nekoliko puta fino ovde rekli. Šta želite da poručite građanima Ivanjice, potencijalnim biračima, kako da se ponašaju 3. aprila? Pa 3. aprila, za 3. april bih želeo da poručim našim građanima da se prvenstveno ponašaju odgovorno, da izađu na izbore, kako svojoj generaciji, tako i starijim ljudima, jer su izbori mesto i vreme za promene. Da izađu, da zaokruže broj 7, da vide da može i drugačije da se vodi ova zemlja, da vratimo porodicu na prvo mesto, da vratimo srpskog seljaka na prvo mesto, mlade ljude i svi oni u saživotu da naprave takvu zemlju da se osjećamo svoji na svome. Hvala vam puno na učešću u večerašnjoj emisiji. Poštovani gledaoci, bio je ovo Božidar Vučićević, poverenik Srpske stranke Zavetnici za Ivanjicu. Ovo je bila emisija studija Infoliga. Hvala vam i do gledanja.